gedaan. Mislim da je 9. novembar, divno je, 20 stepeni. I baš sam srećan da mogu da iskoristim priliku da još jednom izvozim ovu turu. Ne mogu, znači stalno stajem da slikam nešto divno, jesen je prelepa. I tako, odah još da uživam. Tek sam na nekih 30% vremena. Da će biti cijela tura uživanja.